Danas je u sali Skupštine opštine Vrnjačka Banja održana javna rasprava o nacrtu lokalnog akcionog plana za socijalno uključenje Roma i Romkinja za period od 2023. do 2025. godine. Opština Vrnjačka Banja proglašena je za najbolju opštinu u oblasti ravnopravnosti i antidiskriminacije, o čemu se razmatralo na današnjem sastanku. Članovi institucionalne radne grupe su na ovom sastanku bili prisutni i dali su svoje predloge i saslušali su, pogledali draft već urađenog akcionog plana koji će u narednih par dana biti još updateovan do konačnog usvajanja na Skupštini koja će se desiti u četvrtak ove nedelje. Pre utvrđenja nacrta lokalnog akcionog plana, na osnovu čijih rezultata bi radna verzija trebalo da bude izmenjena i dopunjena u narednih par dana. Osnovne tačke, lokalni akcioni plan je dokument koji je inače tipski, posebno kad se radi o romskoj populaciji, znači uvršteno je pet tačaka koje su najbitnije, to je stanovanje, socijalna zaštita, zdravstvo, školstvo i antidiskriminacija. Svetski dan Roma obeležava se 8. aprila sa ciljem da se ukaže na probleme Roma koji su najveća etnička manjina. U Vrnjačkoj Banji ovim povodom planiraju proslavu ili obeležavanje 8. aprila Svetskog dana Roma. U međuvremenu, s obzirom da smo opština koja inače dobro odgovara na projekte koji su namenjeni Romima i vrlo uspešno i aplicira i sprovodi i na kraju pravda te projekte, vrlo smo interesantni, tako da kažem, donatorima, pa onda smo uvek u, da kažem, žiži toj događanja, kad god su konkursi, uvek se od nas očekuje da apliciramo i ne retko i dobijamo projekte. Po okončenju postupka javne rasprave, radna grupa za izradu lokalnog akcionog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u opštini Vrnjačka Banja analizirat će se primedbe, predlozi i sugestije. 30. marta na redovnoj sednici Skupštine opštine Vrnjačka Banja biće predstavljen nacrt gde će se glasati za njegovo usvajanje.